radila svoju šestu vežbu, sad idemo na četvrtu vežbu, ruke idu pored tijela, udah, kad krene udah, pravimo most, i sad nemojte da se silite koliko možete, da se ispravite, dobro možete, i vratite se u prvi položaj. Da spustimo na parket, noge će vas boleti, mišići će vas sve zatezati. Tako da uradite koliko možete, nemojte sebe mučiti. Svakoga dana ćete moći se da više i više. Ovih pet vežbi ručeno je.